A dva potpuno različita ugla sada kada vi pričamo. E, pa, meni tako deluje, ali ajde da vidimo je li ima nešto zajedničko. Marija, kako vi gledate na vlašku magiju? Pa ja ne gledam uopšte na vlašku magiju, ako ali kad ovako mi predstavimo, pričamo. Pa da, neraskidiva veza između magije, religije i psihologije postoji već dugi niz godina, možda i vekovima unazad. I da su ove tri, da kažem, tri segmenta života veoma povezana, potvrđuju i ljudi koji su se u prošlosti i tekako bavili ovim stvarima. Mi imamo našeg čuvenog profesora pokojnog Jerotića koji je objedinio evo religiju i psihologiju i psihijatriju. Dakle, neraskidiva veza u razvoju u ljudskog uma, u mogućnostima ljudskog uma postoji. Da, e sad, kakva je vrsta te veze i na koji način utiče bilo koji magijski ritual, kako on pomaže i kako utiče na razvitak čoveka, na obavljanje osnovnih, da kažem, životnih potreba i dužnosti, e o tome možemo da debatujemo detaljnije. Dakle, psihologija generalno ima upliva, dakle, naravno, svaka vrsta magije deluje na ljudski um i deluje na percepciju sveta oko sebe. Mm-hmm. I ako to posmatramo, mi i kroz psihologiju i kroz psihijatriju imamo u korenu, dakle, mnogih i psihijatrijskih i duševnih obolenja imamo upliv magije kao pojave. I kada pričamo o magijskim ritualima, takođe o jednoj vrsti manipulacije ljudskom svešću. Što sada, koja je svrha toga, to o tome možemo da pričamo, na koji način ono pomaže i da li utiče na naš razvoj. Marija, da, odgovori i otvori i nova pitanja o kojima ćemo u nastavku. Tako je, postavljamo sebi. Tako je. E pa, Vesna, da uključimo i vas u ovo. Zašto su se ovi obredi toliko dugo zadržali u narodu? I sada to, čuli smo i malo času u ovom uključenju, kažu više Srbi veruju u ovu magiju nego Vlasi. Aha. Pa ne bih se ja složila. Aha. Uopšte se ne bih složila. Kao prvo, da, vekovima sve otraje i sve je prepleteno i svi smo jedni na druge usmereni. Ja sam energosens, bavim se energijama, proučavanjem rodnog koda i sve je tu zapisano, ljudi. Znači, ako je to Tesla mogao da sabere u 369, razumete, mislim, ja ne znam šta sad, mi treba da izmislimo toplu vodu. Nalazimo se u karmičkim godinama, promene su u toku, godina petice, polako ulazimo već u energiju šestice. Šta sa sve to znači? Ali ako ja mogu analizom sada, recimo, tvog rodnog koda, da ti opišem šta će ti biti u narednih 15 dana i tebi se to dešava, znači da postoji ta energija koje smo mi pojedinci izabrani čitači i samo je stvar kako ćemo od izvora dva putića tu energiju koristiti. U kom pravcu? Da li za dobro, da li za loše? Vlašku magiju najčešće vezujemo za nešto loše. Ali znaš što ste izabrali samo vlašku magiju? Pa, to nam je serijal. To je serijal. Ne, sve to znam. Ali zašto mislite da na ovim našim balkanskim prostorima je najjača vlaška magija? Ne, nije tačno. Nego je najtajanstvenija. Aha. Jer vi shvatate, kada ne znate vojnu tajnu, državnu tajnu, onda svi se pretvrate ono uvo koga ima nekoga tu da sazna nešto. Upravo to, te tajne intrigiraju. Tako je. Želimo da uđemo. Tako je. Vlasi su kao vlasi, jako zatvoren narod. Unitarni su. Oni sve čuvaju. I svoje običaje, i svoje lekove, i svoje prirodne lekove. Vi, da biste nešto saznali o njima, vi morate biti mnogo dobri. Čovek od poverenja. I otuda je popularna toliko ta vlaška, baš vlaška magija. Nije popularna, ne možete vi. Evo, krenite vi sada. Evo, ja ću vas uputiti na par nekih vračara. Što kažu vračara, znači umeju da upravljaju energijom u pravcu koji vi želite. Mi to zovemo crni, mi se delimo na beli i crni. Na beli i crni. Ja sam bela i mi smo stalno u ratu, mi se stalno špioniramo. Šta oni sve znaju, šta su sad, a oni opet šta smo mi otkrili, kako možemo da ih isečemo. Sve je, ljudi, molitva. Ko su Rusalje? Ako sam dobro akcentovao Rusalje, sam dobro akcentovao Rusalje, ja sam tako. Da, ko su Rusalje? Pa da vam kažemo ovako. Evo, samo da napomenemo da danas ukuriruje drugi deo serijala Mračne tajne vlaške magije, Magije, vračbina i bajalica u Srbiji. Tako. I konkretno naslov Rusalje. Tako. Kako se razgovara sa pokojnicima? E, vi ste u tim vodama. Jesam, ali ja ne radim sa mrtvima, ja radim samo sa živima. I to je jednostavno moj izbor. I prosto, a reći ću vam zašto, u suštini, baš zato što sam bela, volim fair play, volim da se gledamo, volim da pričam, volim da je potkovano činjenicama. I čak i ono što vam je nedodirljivo,
daću vam i pomoći ću vam da shvatite, iako vam je nedodirljivo i teško shvatljivo. Ali, primetit ćete da sve što je vezano za crne, vi ih ne možete naći. Oni neće da se slikaju. Oni neće da dođu ovako javno na televiziji da pričaju. Nema šansi, nema trika. Ali će uvek da ubace nekog njihovog sa tim delimičnim. Znači, samo delimičnim informacijama, nazivima, dotakli ste, pa sad vi razmišljajte. Ja nisam pratila ovu seriju i žao mi je, naći ću na YouTube-u pa ću premotati. Videla sam zadnjih par scena i završetak filma. I da, svi ti demončići su među nama. Znači, mi jesmo Božja bića i jesmo stvoreni da radimo, činimo i da širimo i stvaraoci smo, jer Bog je stvaraoc. Ali isto tako imamo i te otpale anđele koje su napravili ceo front i kad kažu ljudi, Bože, kako se Boga ne plaši, kako se ne plaši te karme, tog karmičkog zapisa vratit će se. Da, oni nemaju taj strah zato što oni imaju potpuno drugog Boga, a to je Sotona. Svašta će pisati i pričat će i daće vam informaciju, ali neće se slikati, ali neće vam nikada do kraja ispričati. Zato ja kažem, ispitivati i proučavati vlašku magiju, ja imam jako puno dodira sa vlasima i imam dodira sa ljudima koji su beli, koji znaju kako pomoći, kako saseći i tako dalje. Negde nemam potrebu da se susretem sa tim luciferima, zato što ja imam je negde zadatak da svakom pomognem i želim da ga ispravim. I došli bi u rat. I što bih ja dolazila u rat? Jer, pazite ljudi, sve to postoje, obredi se čine, obavljaju se putem molitvi i putem mantri. Znači, opet vam ponavljam, samo je stvar u kom pravcu molitvu koristimo. Od izvora dva putića. Rekao sam samo da ne zapevam, dobro. Pa kako si krenuo od jutra, možeš ti zapevati do kraja emisije. Marija, ovo sad što je Vesna rekla, dakle, da sve to može biti potkrepljeno i činjenicama, iako je nama nevidljivo, iz ugla psihologa se slažete sa tom izjavom, jer psihologiju posmatramo kao nauku. Dakle, je li može sve to biti potkrepljeno činjenicama? Pa, sada, pitanje je sledeće, šta su za nas činjenice? Dobro. Kako mi posmatramo realnost i kako je percipiramo? Dakle, ako posmatramo svaku vrstu bilo kakve sugestije magije ili bilo kakve uticaja spolja na naš život i na našu psihu, uvek premeštamo, uvek se dovodimo u pitanje onu važnu stvar, a to je pitanje naše odgovornosti i pitanje mogućnosti da mi rukovodimo sopstvenim životom. Veoma je teško kada je taj lokus kontrole unutar nas i kada od nas zavise mnoge stvari i veoma smo često pribegavamo i u običnom životu da mnoge neuspehe, mnogi stvari koje nam se dešavaju pripišemo nekim spoljašnjim silama, nekim drugim ljudima i tako dalje. I to je u ljudskoj prirodi odbrane. Dakle, ja bih to rekla da je to mehanizam odbrane i da mi na neki način se branimo od neuspeha i od onoga što ne možemo da predvidimo. I uvek je čovek tragao za mehanizmima koji će mu pomoći da bude siguran da će doći do nekog cilja. Kada je taj lokus kontrole van nas, kada je on u spoljašnjoj sredini i kada neko sa druge strane dovoljno dobro zna i poznaje kako funkcioniše ljudski um i kako može da se utiče na to da se vi osjećate dobro, bez toga da budete svesni da vi na to utičete zapravo najviše i jedino, onda dolazimo opet do ovog trenutka da je zapravo uticaj bilo kakvih magija jeste manipulacija našeg uma i mi imamo dokaze da kroz apofeniju, koja je psihološka pojava gde mi vidimo određene oblike u prirodi, u oblacima, na stenama, likove, svetaca i tako dalje, jeste zapravo pojava koja nam govori o tome da mi možemo, dakle, kroz svoju iluziju. E sada, iluzija je vezana za jedan rani rast i razvoj. Od druge do treće godine mi možemo da kažemo da deca jesu podložna tome da zamišljaju da na ovaj način reaguju na ovakve pojave, ali kada se to pojavi u odraslom dobu, postoje opasne granice između iluzije i stvarnosti i zapravo zaista postoje, opet kažem, i neuroze i psihoze koje započinju ovakvim stavovima. Dakle, ono što je suština cele priče, čovek se uvijek borio da preživi. I ovo je jedan od načina da skinemo sopstvenu odgovornost, da negde što manje utičemo, da što manje mobilišemo sopstvene resurse. Ali čini mi se da se
ređe obraćamo psihologu, a češće vračaramo. To je sada naš... Astrolozima. Jeste, stigmatizacija uopšte ove priče je sledeća. Dakle, ako idete kod psihologa, vi niste dovoljno snažni, niste dovoljno jaki, možda ste i ludi i imate potpuno jednu drugu etiketu. Ako idete na neku magijsku mantru ili kako se to već zove, e tu već vi zajedno sa tim nekim gurujem tragate za nekim izvorima. I to je uglavnom spolja. Meni je tu famozni taj crveni konac, isto kome se često priča, crveni konac. Ajde nam objasnite. Evo ja konkretno... Kad smo kod pesama. Samo još jedno, ja se izvinjam, još jedna važna stvar. Dakle, kako to reaguje na nas? Dakle, mi iz svega toga izvlačimo jedan prijatan osjećaj i ovo što kažete činjenice, da, šta je suština te priče? Pa suština je rasterećenje i opuštanje i prepuštanje određenom ritualu, je li tako, određenom dejstvu rituala. I mi se zapravo, opuštajući u tom svom zanosu, dobro osjećamo, šaljemo tu energiju o kojoj gospođa Rivas priča, koja jeste postojeća. Da, nemamo još mnogo vremena, volila bih da čujemo za kraj još i vezu. Evo ovako, kako god obrnete i okrenete, narod naš će krenuti prvo kod nas, astrotumač, tumača rodnog koda, numerologa, astrologa i tako dalje. Zašto? Jer očekuju direktan odgovor. A šta je sad? A zašto je to meni tako? A da ne moraju da se komuče sami? Ne muče se moji. Ja i teram. Znaš kako ja uputim prosto i kad vidim u kodu i kad vidim pad, ja ih uputim ili na psihologe, ili kod duhovnika. Znači u svetom hramu kome pripadaju. Različiti smo vera. I te kako? Poenta je samo, živimo sa prirodom. Kad kažem živimo sa prirodom, živimo i sa običajima, sa tradicijom gde smo nastali, crven konac. Da, na istoku je recimo... Primećujem dosta ljudi, zapravo primetio sam u posljednje vreme neki ljudi koji nose ničim izazvan ušiven crven konac. Šta to znači? To je ništa. E, to je manipulacija. A ako ja nosim crven konac? Znači, to ništa ne znači. To nije. To je nasleđe. Jer razgraničite, ima ljudi koji manipulišu, a manipulišu jer ne znaju, a ima ljudi koji, kao gde sam i ja, koja proučavam godinama, koja pratim nasleđe i prenosim i želim da prenesem i svoje deci i tuđoj deci i tako dalje i trebamo nešto da sačuvamo. Crven konac je prisutan u našem narodu. U Indiji, Kini i tako dalje je prisutan crveni koral. Znači, protiv uroka i tako dalje. U vremenu smo gadnom, ja nosim čilibar. Čilibar je sada nešto mnogo jako i mnogo čisto i trebamo svi da ga nosimo jer pročišćava nam energiju. Uzima dobro, izbacuje negativno, a da ne pijemo demetrine, bensedine i ostalo. Verujte mi da ima uticaja. Od uvek je i uvek će biti. I verujte mi, kad kažu, dođe urokljivo oko, ali zaista ima, to je ta negativna energija. To ne znači da je taj loš čovek ili žena koja je prišla detetu ili nekom bolesnom. To je ta negativna energija sa kojom je taj čovek ili žena došla i ušla u vašu. Sigurno smo se svi suočili sa tim u nekom trenutku, bitno da verujemo. Tako je, tako je. I prema tome, i sama nauka, znači sama nauka, jer ovde je predstavnik i nauke, priznaje jer imamo tu oblast parapsihologije, koji se bave, i u ostalom ja sam bila na nekim seansama kod doktora koji se bave energijama, sama religija, znači kroz molitve, kroz mantre, isto pokušava, evo videli smo, i sama crkva radi egzorcizam, postoje sveci, to većina ne zna, znamo za 10 svetaca u principu, a ne znamo da se, kada se molimo protiv nečistih sila, zlih sila, toliko ću vam odati, mnogo toga mora ostati tajna, uvek se molimo, ne samo svetom Vasiliju, slavamo i milost, i svetom Zosimu, Tumanskom i Jakovu i tako dalje. Ne, glavni, kada se čistimo od nečistih sila su Sveti Kiprijan i Justina, molimo se njima i molite se ljudi. Bogomajčici sa 7 mačeva, to je za umiljenje zlih sila. E pa, ostale tajne ćete nam otkriti u nekom sledećem gostovanju. U nekom narednom gostovanju. Hvala vam najlepše na izvanju. Hvala na pozivu. Za ovaj razgovor.